pita kaj nešto ima sa Simonom, kaj bi mu ti rekao? Rekao bi mu da odjebe jer si najjebeniji lik koji postoji. Mi smo učinili sve kako bi joj olakšali odlazak. Pobrinuli se da barem dobije pristojan sprovod. Svakako. Teta Vanda, vežite se, idemo. Zašto ste to napravili? Što želite postići tim činom? Prvo bom držal Minu na ledu par dana, onda bom oživil Vandu. Potpuno. Onda bom joj oživil staru. Pa logično. I onda bom se stvari vratile u normalu. Znači možda je vaš blesavi sin pobjego s moje mrtvo mamo. Tako je, možda ću pobjegli. Jebote, zaka ja tebe uvijek moram slušati. I zato kaj mi hoćeš pomoć. Ne, nego zato kaj sam glup. Glup, glup, glup. Smijem te malo direk po glavi, ali sam umro. Izbričuj slog kauboja! To je to seksualno zbližavanje. Ne, ne, više kao druženje sa životinjama. Seks sa životinjama. Mama! Čutim. To kaj si ti, koklinac, oživljavao vrapčiće, ne znači da možeš krast ljudima mrtve roditelje. Kaj si ti neki... Čudotvorac. Dokaži se pred sobom. Odigraj. Bilo što.